Maschi povece, znači za maski nije problem. Maski ti mi donesem ušte. Mi donesem ušte, ima i mate ti donesem. Ima te sit. Mate. Znači, vi to, koliko imaš ti? 100? Da. Koliko treba da mi daš? Ušte... Pa ušte, ne. Zemi ti je i zemi te pojedno će staviti od ovdje se na to milijon. Da, da. Da. Da.